Oni su prvi to, pa su onda prihvatili ovi mediji. Kako je nastao snimak? To? Pa ja sam u Keniji bio na odmoru. Već sam bio jednom u tom parku pre 2 godine i oni imaju majmune. To je, na primjer, kao Banjička šuma, da napravim poređenje sa Beogradom. Znači, nije ono klasičan park, nego je šumica neka u gradu. I imaju majmune koje možda hraniš kikirikim, bananama, jako su prijateljski, penju se ljudima po glavama i to ne smeš da ih hvataš. I palo mi još i pre nego što sam otišao, kao ajde, pošto vodim ovu emisiju sa Vukom Rosandićem, Infomuk na Helmcastu, koji je humorističkog karaktera, da napravim neke skečeve već kad sam u Keniji, jedan od njih koji mi je pao na kraju, samo sam taj i snimio, jer je prošao tako kako je prošao, pa sam mislio da nema svrhe dalje da snimam druge ideje. I otišao sam u taj park i napravio sam, u stvari, ono što htio sam da pokažem kako ja vidim odnos SNS-a prema građanima Srbije, taj snimak, mislim da najplastičnije moguće je dočarava kako Srpska napredna stranka, odnosno Aleksandar Vučić, tretira građane. Vidio sam da su ljudi različito razumeli to, pa ten sam ja nazvao građane majmunima. Ne, brate, moj cilj je bio da SNS vidi ljude kao majmune. Vučić, ja znam Vučić je odavno još iz opozicionih vremena, on je i tad govorio da je narod stoka. I vidim da se tako odnosi sada, znači s nekim sitnim kupovinama kupuje glasove, nažalost jedan deo građana je stariji, informišu se samo na ovim televizijima koje Vučić kontroliš nacionalnom frekvencijom, imamo i nepismenih ljudi, imamo ljudi koji su lakoverni, veruju u stvari, i ja sam teo njima, eto, da probam bar tim snimkom malo da otvorim oči ako dođe do njih, da ih Vučić kupuje za tih 30 evra, 3000 dinara, nebitno 20 koje najavio penzionerima. Nije davali su 20 sad u Vojvodini. Sad je najavljeno nešto, kao pred izbore bi trebalo bude 20. Ne, ja, za kupovinu glasova su davali 20. Ne govorim sad baš direktno kupovinu, nego ove sitne kupovine svih građana bila ova pomoć oko korone i da je to u stvari kikiriki kojim on kupuje vlast, kojim poslu krade milijarde. I mislim da ih je taj snimak mnogo zaboleo. Pritom je snimak objavljen, znači, u YouTube emisiji na Helmcastu koji ide ponedeljkom i objavljen na moj Facebook profil. Kako se desilo da se toliko raširi po društvenim mrežama, ne znam, vjerojatno neko skinuo s mog profila taj sirovi, što se kaže, materijal, i to se rešilo i meni je najsmješnije koliko je to zabolelo Srpsku naprednu stranku, da su oni morali da odgovore na jedan, mislim, to je skeč sa Facebooka, i pošto nisu znali kako da napadnu, jer je skeč realno jednog nezavisnog novinara, koji nema veze ni sa jednom partijom, onda nisu znali šta da urade. Čak nisu ni naveli da su rekli Igor Marinković, urednik Helmcasta, urednik Pravde, novinar, ne. Oni mene ne pominju, iako su posvetili sve naslovne strane tome, vesti na Pinku, znači oni su rekli Đilas stoji iza toga, jer je Đilas u portal direktno preneo tu vest. Znači oni nisu znali kako drugačije da napadnu taj video, što pokazuje koliko sam u stvari u pravu bio tim videom, nego su ga povezali sa Đilasom, jer mislim, no, ja prvi imam negativan stav o Đilasu, pa samim tim sve što ima veze sa Đilasom bi trebalo da bude loše, bar tako građani rezone. I onda su izokrenuli priču. Zašto oni sve, bilo koga ko kaže nešto protiv režima, povezuju sa Draganom Đilasom? Pa ja mislim da su Vučić i Đilas i dalje u dilu, to je moje lično mišljenje. Mislim da je Đilas rezervni igrač Aleksandra Vučića, iako je ta klupa, neće skoro doći na red, bar ne deluje, nema on neku podršku u narodu, a prosto Vučić izabro sebi omiljenog opozicionara, to je Đilas u ovom trenutku, pa mu između ostalog pripisuje taj video i on se nada da jednog dana, ako padne s vlasti, kad padne s vlasti, doće taj dan, nebitno da li će doći za 2, 10 ili 15 godina, da ako već mora da bude zamenjen, da će ga zameniti Đilas, jer kao što on nije uhapsio Đilasa, neće ni Đilas uhapsiti njega, ja mislim, pouzdano znam, mislim, to i pričali su vaši gosti ovde, a lično sam bio svedok njihove saradnje u vreme kad sam radio u Štamparom izdanju Pravde, koji je bio radikalski, mislim, nema veze sa današnjim sajtom, osim što isto ime, ali tad sam bio novinar tamo, na 100. broju Pravde je Đilas bio jedan od glavnih gostiju, Danilo Vučić tada malo dete mu je trčao u zagrljaj, jedinom gostu koji je tada bio je on potrčao u zagrljaj, jako je bilo raznih funkcionera radikalne stranke u tom trenutku tamo, i zagrljio ga. Što iz čega se vidio da su kućni prijatelji. Da ne pričamo o brojnim situacijama gde je Skupština grada u trenutku kada je Đilas gradonačelnik uplaćivao po 30 strana raznih oglasa za taj list da se ne bi ugasio, da bi imali da plate štampariju. Znači, to mi pokazuje neku poslovnu saradnju, a 2008. ljudi i oko jednog i oko drugog su otvoreno pričali, a tada sam radio Listu Pres, koji je Đilasov bio, znači prvo sam radio na Pravdi koji je bio Vučićevo vlasništvo, onda sam 2008. prešao na Pres koji je Đilasovo vlasništvo. Mislim da se ne lažemo, osim ovih YouTube i ovih malih portala, svi veliki mediji su u rukama nekih stranaka, nekih političara.
Tada 2008. su ljudi koji su radili u presu za Đilasa, sada rade za Vučića, jel, u Informeru na drugim mestima, govorili da će, da oni rade na tome da jednog dana smeni Šešelja i Tadića i da oni vode Srbiju, njih dvojice, i da se smenjuje. I ja vidim da se taj plan ostvaruje. Nije možda išlo sve vreme kako su planirali, ali evo, danas je 2021. i meni deluje da oni i dalje rade na tom planu. Da, Toma i Tadić ne postoje. Toma je u kućnom pritvoru, Tadića... Ko su glavna dva političara u ovom trenutku u Srbiji? Vučić i Đilas. Odnosno, oni prikazuju da je to tako. Tako da, eto, vidim, 13 godina kasnije, od tada kada su govorili, kažem, ljudi koji sad trenutno rade za Vučića, tada su za Đilasa, govorili o tome, koji su u stvari glavni kreatori gomile tih tekstova, afera, priča, scenarija, spinovanja, znači koji su tada spinovali za Đilasa, sada spinuju za Vučića, znači dalje rade za njih, su tada govorili to i ja vidim da se to sada ostvaruje. Možda ovo naivno što ja pričam, ne znam, ali ja tako vidim priču. To mislite Dragana Vučićevića, glavnog i odgovornog urednika. Između ostalog, bilo je tu i drugih ljudi, to su sad svi ljudi koji su, da li su u Alou, da li su u Republici, da li su, to je ta ekipa koja je tada radila za Đilasa, sad sva radi za Vučića. I sa istom strašću, kao što su tad napadali radikali, u tom trenutku sad napade Đilas. I kao što vidite, ni jedni ni drugi im ne zamere. Mislim, to i u opisu posle čak ih angažuju kad god dođe na vlast. Mislim, Željko Mitrović da ne pričamo i tako. Da, on je veći broj stranaka promenio. Pa. Dok će to dovesti? Pa, mislim, nema šta, vode nas u propast. Totalno. Mislim, ja ne znam samo dok li, ono, će i ovima i Munčići iz mog skeča da koliko će im trebati vremena shvatiti šta se dešava. Ako ne shvate uskoro, mislim, dovešće do još dodatno. Ja ne verujem da Srbija može da propadne, nisam tih apokaliptičnih scenarija, nestaćemo, prestaćemo da postojimo i ne znam šta, ali uvećavaće nas spoljni dug koji je već prešao 30 milijardi, sve više će nas gurati u dužničko ropstvo, da ne pričam medijski šta rade uopšte omladini sa ovim idiotskim programima koje puštaju, na šta naliči školsko zdravstvo, danas podatak 35.000 ljudi godišnje manje u Srbiji, i to samo računajemo ove što su rođeni u odnosu na umrli, da ne pričamo ovima koji odlaze poslom u Nemačku, Austriju i druge zemlje. U smislu, u budućnosti ima da se smenjuju Đilas, Vučić, tako nešto? Pa to je njihov plan, ako im dozvolimo, to je njihov plan. Mislim, meni je razočarenje veliko, ja kad radim intervjue, pa mi dođu ovi opozicioni političari koji nisu formalno kod Đilasa, pa onda kao, nada je treba se ujedinimo, koga se ujedinimo, pa Đilas je kao najozbiljniji. Pa što je Đilas najozbiljniji? Pa ima najviše para, kao. Najorganizacijne, pa zašto ima najviše para? Jer ih je ukrao, a Vučić ga nije uhapsio za to. Vučić tvrdi da je ovaj ukrao, ne znam, 500 miliona ili ne znam koliko, a na slobodi. Znači, glavna karakteristika, kvalitet je Đilasa, ako slušamo i ove druge opozicione lidere, je to što on ima para. A ima ih zato što ih je nakrao dok je on bio na vlasti. Kako vidite ovaj konstruktivni deo opozicije? Opoziciju koja je pila vino sa Vučićem, koja je izašla na izbori. Ma, to je jadno, da jadnije ne može biti. Mislim, meni je sve okej, otišao se, ajde, i oni razgovori sa Vučićem, mislim, i to je suludo ići na razgovore sa Vučićem, ali ajde, Vučić je predsednik, vodi se neki razgovor i ti si političar, otišao se. Što imaš, piješ, neću se slikam sa Vučićem. Znači, neću se slikam, otišao sam na sastanak, ali neću se slikam, pošto za njega tvrdiš da je izdajnik, da je, ne znam, lopov, da je kriminalac, Radulović je prvi pričao o klanu Velje Nevolje, Boško ne znam šta je iznosio, okej, otišao si, pričao si s njim, samo kaži, bit ćeš uhapšen kad padneš sa vlasti, to je to. Šta imaš ti slikaš, sad stojiš sa vinom i slikaš se sa Vučićem. Mislim, to kompleksaški neki, brate, stvar, mislim, to je smešno. Ali oni su sami sebi diskreditovali, video sam i reakcije ljudi, meni je to jadno i prejadno. Da li to Vučić voli kad nekoga kupi, pa, da naravno, ga umaže? Onako. Pa to moj, one standardi njegove fore sa grljenjem ljudi i slično. Sad, koliko građana Srbije zapravo razume šta se zaista događa? Ako izuzmemo ovaj mali broj ljudi koji gleda YouTube... Ja verujem da razume stale. Dosta, ali nažalost dosta ljudi ne glasa. Znači, u toliko moću i bez opcija za koga da glasaju, mislim da više ljudi razume nego što ne razume, eto. Ali da, nažalost, izbori kad dođu, pošto ljudi nemaju za koga da glasuju, jer imamo to opoziciju sad što pije vino sa Đilasom, sa Vučićem, imamo Đilasa, rezervnog igrača, ljudi to kapiraju, onda ne izađu na izbore, nemaju koga da glasuju. A ovi ostali koji nisu sa Vučićem i ne piju vino sa... A ko nije sa Vučićem? Pa ne znam, ovi ima još stranaka. Pa neki su crtali Vuletić, film, neki primer, su... Pa Vuletić je do juče pio vino sa Vučićem. Ne znam, ja, evo malo smo komentari svi prije emisije, sad ispadoše najveći opozicionari, ljudi koji su do juče Vučićeva bila desna ruka. Znači, do pre godinu dana su nas kecali svi zajedno,
a sad su, ne znam, i sad će još da ispadne Nebojša Stefanović, mislim, stvarno ako dođe do nekog rascepa, i on će da bude opozicionar neki veliki. Možda on izađe kao glavni protiv kandidat na izborima protiv Vučića, mislim, ajmo da se ne zezamo. Vuletić, jel, mislim, gde je on bio pre 3 meseca? Jel podržavao Vučića ili nije podržavao Vučića? No, vi ste radili intervju s njim. Zvanično, zvanično nije. Podržavao Vučića, bio je upravo Partizana, ali... Pa dobro, evo, idi ti upravo Partizana. Pa dobro, ja nisam profesor... Pa nebitno, nego... Zna se kako ljudi dolaze na određene pozicije i ko može da bude negdje ili ne može, znači, koji su uslovi. Sigurno nije došao upravo zato što je veliki navijač Partizana, mislim, samo zato jeste navijač Partizana, ali, jel to, ima još profesora Beogradskog univerziteta, pa nisu upravo Partizana. Vuk Jeremić? Ma, mislim... To je ta ekipa, mislim, ne znam. Po ostalom vidi se na izborima da građani bilo koga od njih vide kao opciju, imali bi neku podršku. Ali opet kažem, ja stvarno mislim da većina ljudi razume i kada bi se pojavilo neko rešenje, nemam ga, ja prvi neću sada pametujem i kažem, ja imam taj čovjek, ja ću se kandidujem, neću, ali možda neko iznenadi, možda se neko pojavi, jer mislim da stvarno ljudi su onako sve napeti i sve manje imaju strpljenja za ovu stvar. Mislim da bar malo kad bi im neko dao motiv da bi mogao da preokrene situaciju. A ove opcije, Republikanska stranka, Parović, Srđan Nogo... To je sve egzotika. Šta je Srđan Nogo? YouTuber?